mesto. Generalno savet. Da. Rekli ste vodu da uzimamo. Šta još to što eventualno niste rekli? Laganija, garderoba, obično svetlih boja sa dugim rukavima, od prirodnih nekih materijala, neki šeširići, neki kačketi, i izbegavati izlazak napolje ukoliko nemate neku preku potrebu. Voda? Šta još da se pije, šta da se ne pije? Kazirano, pretpostavljam, što prvo da kažete. Voda, voće, da se jede dobro oprano, neka lakša ishrana, da ne bude nešto teško, masno. Uostalom, sad je i nemoguće po kućama i po stanovima da se stavi lonac, šerpa, da se nešto kuva i da se nešto sprema. Da jedemo prženo. Da, nešto laganije, da. U svakom slučaju. Recimo, u vašoj smeni od do, koliko ima poziva, koliko intervencija, čisto da napravimo neku statistiku u odnosu na neke uslovno normalnije dane. Znate kako, šaroliko je, recimo ga u toku dnevne smene, između 15 i 20 imamo pacijenata, do recimo ga 10-15, od toga je 10-15 kućnih. U zavisnosti od toga i koji lekari rade, koliko se pacijenata prima, koliko se vraća za opštu praksu. Nekad se i sažalimo na neke ljude da se vraćaju sad u opštu praksu. Pa na prijemno vozite? Vozite i van Pirota? Na prijemno vozimo samo one koji su indikovani za to. Koga treba da pogleda dalje? Neurolog, kardiolog i ostalo. Imamo taj transport za Niš, za Beograd, tokom 24 sata ima hladnog transporta, to su neke banje, kontrole i šta ja znam, i ima hitni transportnik kad se desi nešto. Dobro, o organizaciji rada ću sa vladom razgovarati, ovo je bila operativa, vama hvala, želim vam što manje poziva. I mi to sebi želimo. Da, a Piroćancima naravno. Evo ga, koliko je, 11. Već je za bešte. Da. Kuć. Hvala vam lepo. Molim. Prijatno.